Pratite jutarnji informativni program televizije Kopernikus u nastavku iz Beogradskog studija. Tema kojom se bavimo jeste kvalitetno obrazovanje za svako dete. Šta taj koncept znači i koliko je to u Srbiji realno? O tome pričamo u narednim minutima. Naši gosti su Saša Stefanović, direktor mreže organizacija za decu Srbije, i Milica Vasilić, koordinator programa Centra za integraciju mladih. Dobro jutro, hvala što ste došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nedavno je obeležen Međunarodni dan deteta, to je bio 1. juni, kada se posebno govorilo o ovoj temi, mada je to tema o kojoj bi trebalo pričati tokom čitave godine, koncept na kojem u Srbiji sigurno se treba dosta raditi, ali evo samo da se osvrnemo kratko kako je obeležen. Prilika da se govori o pravima deteta, 1. jun, Međunarodni dan deteta, mada slažem se s vama, hvala na prilici da upoznamo građane sa ovom pričom i zapravo šta je važno za obrazovanje. I obično se govori o inkluzivnom obrazovanju i to nekako deluje ljudima nepoznato i apstraktno, a zapravo to je prilika da sva deca dobiju pristup kvalitetnom obrazovanju. I obrazovanje može biti kvalitetno samo ako je inkluzivo, odnosno samo ako uključuje svu decu i ako je prilagođeno svoj deci. Da smo mi iskoristili taj dan da pošaljemo poruku posebnom ministarstvu da u svetlu javne rasprave, izmena zakona o osnovnom sistemu obrazovanja, posebnu pažnju posveti i unapređenju obrazovanja na inkluzivnim principima. Ja bih primetila, se dosta govori o inkluzivnom obrazovanju, da ideja i dobra volja postoji u Srbiji, ali šta je sa primenom? Eto, vi to najbolje znate iz prakse. Dakle, zakoni su doneti, to bi trebalo sve da funkcioniše, međutim, neretko čujemo da je nekima ipak to sve i dalje nedostupno i otežano. Pa šta vaše iskustvo govori? Da, ono što je veoma važno jeste da za svaku promenu legislative treba vremena da bi ona zaista profunkcionisala i da bi se videlo gde su i dalje ti prostori koje treba unaprediti i što se tiče legislative i što se tiče prakse. Ono što je dobra stvar jeste da zaista postoji jedna volja i da se sa prosvetnim radnicima onako divno iskustvo raditi i sarađivati sa njima, jer oni imaju sve one resurse sopstvene koje su potrebne da bi radili, ali je potrebno to nadograditi dodatnim resursima i to upravo o tome se upravo obraća i novi nacrt zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. I što donosi konkretno? U kontekstu inkluzivnog obrazovanja on donosi i mogućnost da se individualni obrazovni planovi radi za decu koje su u riziku od ispadanja iz obrazovanja i smatramo da je to veoma važan moment. Upravo moja organizacija radi sa decom koja žive u neformalnim naseljima i usled ekstremnog siromaštva i socijalne isključenosti, oni zaista i jesu u tom riziku. Oni često krenu u školu, ali je napuštaju. To je problem u stvari, je li tako? Jeste. Između ostalog, naravno. Iako ne postoje pouzdani podaci, ali da, zapravo to je slučaj i zato je potrebno obezbediti dodatnu podršku i u smislu podrške učenju i u smislu dnevne podrške porodici i deci u kontekstu pohađanja škole. Ali kada kažemo inkluzivno obrazovanje, ovo samo malo plastičnije da oblastimo gledalcima, na koga se odnosi? Odnosi se na svu decu, ali zaista na svu decu, i sad je na nama kao društvu, kao odraslima, da vidimo kako mi obrazovanje hoćemo i da obrazovanje nije samo da steknemo neka akademska znanja, nego da steknemo neke veštine i da zapravo učimo o solidarnosti, da učimo o različitosti, da stvarno deca imaju priliku da upoznaju, da sarađuju, da upoznaju nove odrasle, da upoznaju novu decu. Mislim, drugačije, život nije tako jednostavan, a život dece najveće, mislim, u toku školovanja zapravo se... A da li strategija obrazovanja vlade Srbije ide u tom pravcu ili ne? Upravo strategija je u pravcu podrške obrazovanju koje treba da bude inkluzivno, a to znači prilagođeno svoj deci. I kada mi govorimo o potrebama ili pravima, ne postoje posebne potrebe, nego sva deca imaju istu potrebu da imaju pažnju, da imaju ljubav, da se igraju, da budu prihvaćena, da imaju podršku. E, upravo zbog toga su i neke naše preporuke sada za izmene zakona o osnovama sistema obrazovanja, da se dobije podrška za decu. Naš predlog je da bude besplatno predškolsko obrazovanje za decu koja dolaze iz porodica koje su u izuzetno teškom položaju, žive u siromaštvu. Za sada ne postoji ta mogućnost. Postoji mogućnost da lokalne samouprave nadoknade, subvencionišu do 80% od ekonomske cene, a naš predlog je da to bude najmanji procent, tako da imaju mogućnost i više od toga, a posebno da imaju mogućnost da obezbede besplatan predškolski program za decu koja dolaze iz siromaštva. Zatim, da se obezbedi besplatan prevoz
za decu koje žive, koje su na udaljenosti od škole veće od 2 km. A sad smo čuli da će se neke škole sa jednim ili dva učenika zatvoriti. Da. Pa kako to komentarišete? Treba sagledavati, znači ići od škole do škole, vidjeti situaciju na terenu, zato što za neke zajednice zapravo život zavisi od toga da li imaju škole. Znači nije to samo kao jedna zgrada i jedno dete. A upravo to da, je bila zamjerka da prosto to nije baš tako jednostavno. Nije tako jednostavno i treba organizovati upravo zbog toga i mogućnost da lokalne samouprave obezbede besplatan prevoz za učenike koji pohađaju i upisuju srednju školu, jer se pokazalo da imamo osipanje iz osnovne u srednju školu upravo zbog toga što roditelji nemaju mogućnost da finansiraju prevoz za decu u srednju školu. A trenutno lokalne samouprave nemaju zakonsku mogućnost da to rade. Tako da je to isto jedan naš predlog. Zatim, a kome vi uputite, na primjer, te predloge? Kako Ministarstvo prosvete, dakle, postoji sada nacrt novog zakona o obrazovanju i u toku je javna rasprava. Mi smo iskoristili tu mogućnost i pripremili smo ove predloge o kojima sada govorim i uputili smo ih ministarstvu. I govorili smo o inkluzivnom obrazovanju i potrebi da postoji podrška za decu koja su uključena u inkluzivno obrazovanje, odnosno u obrazovanje uopšte. Dakle, to nisu samo deca teškoćama u razvoju, nego su to deca koja dolaze iz siromašnih porodica, deca koja su u riziku da ispadnu iz obrazovanja. I zbog toga je naš predlog i da postoji ili budžetska linija, ili grantovi za škole, ili namjenski transferi za lokalne samouprave preko koje će se finansirati ono što škola prepozna kao potrebnu podršku za decu. Ali evo, vi konkretno radite to. Vi ste na terenu, pretpostavljam iz Centra za integraciju mladih. Vi baš radite i terenski, ja to znam. Da. Dakle, kakva je saradnja sa Ministarstvom prosvete? Mi smo često nekako utiska da se to dešava tamo negde unutar kancelarije i da oni nemaju baš uvek možda neki feedback sa terena. Sećamo se svi onog pravilnika koji je prošao kako je prošao, baš zato što nisu prepoznali prave potrebe školske dece. Pa kakva je tu saradnja? Moram da priznam da smo mi zaista pozvani na sve diskusije i na sve sastanke koji se tiču toga u saradnji sa brojnim organizacijama koje takođe su članice kao i Centar za integraciju mladih, mreža organizacija za decu Srbije. Zaista mnogo lakše jer smo brojni i onda je i lakše preko mreža organizacija za decu Srbije zapravo formulisati te naše neke preporuke i sugestije. Mislim da je sada svima već jasno kakva je situacija na terenu. Ono što je glavno pitanje jeste da rasporediti te resurse, zato što obrazovanje nije, to je prosto cilj jednog društva i to mora da bude prioritet. To je ulaganje u budućnosti, jesmo li toga svesni u Srbiji? Ja se nadam da to zaista zavisi od budžeta i to će biti od toga da li će to biti postavljeno kao prioritet. Ja se nadam da će biti postavljeno kao prioritet. Zakon sada i u ovom novom nacrtu i u dosadašnjoj formi ima određene mehanizme koji nisu iskorišćeni, jel da? Pa ukoliko bi se delegirala sredstva, to bi značilo značajniju podršku za svo ovo deco, to bi značilo da sutra mi svi živimo u jednom boljem društvu. Vi ste u pravu da postoje resursi u lokalnoj zajednici koji mogu biti prepoznati i zbog toga smo i pokrenuli jedno malo istraživanje koje treba da pomogne i lokalnim samoupravama i interesnim komisijama, naravno svi ministarstvu, da vidimo šta se postoji u nekom mestu. Šta ste radili? Šta je pokrenuo istraživanje? Da se pokaže da postoje organizacije u celoj Srbiji, da postoje organizacije kao što je Centar za integraciju mladih koje rade sa decom, imaju svoje društvene centre, imaju svoje klubove, rade direktno sa roditeljima, pružaju podršku deci od nabavke udžbenika, podrške da se upišu u školu, da nabave dokumenta, do toga da postoje i neke organizacije koje pružaju socijalne usluge, do toga da postoje i mogućnosti unutar same lokalne zajednice, a koje nisu dovoljno prepoznate ili nisu uvezane. Jer kad interesna komisija treba da predloži neku podršku za porodicu, onda one treba zapravo i da imaju uvid u to šta sve postoji u nekom mestu, pa bio Beograd, Zaječar ili Niš, da može da kaže na koji način može to dete da se podrži, a da pre svega lokalna zajednica uvek zna šta joj treba najbolje, bolje nego neko u Beogradu. Tako je, tako. Prosto moraju da znaju i moraju da se dobro poznaju i da vide na koji način. Ali inkluzivno obrazovanje zapravo počinje od školskih klupa. Dakle, treba i da razvijemo tu solidarnost kod dece, da njih učimo šta je obrazovanje, šta je inkluzija, šta je... A ima li sluha kod nastavnog kadra, evo sad kad spustimo te ideje na ono školsku jedinicu, kakve su reakcije nastavnika i profesora, koliko oni imaju volje i sluha da se prosto malo više angažuju u tom smislu? Mislim da su oni stvarno pokazali jednu
veliku snagu u ovom celom procesu, jer je ovo jedna novina koja je došla kao novina iza njih. I treba zaista uvažiti sve napore i treba ih saslušati na temu toga šta je ono što je još njima potrebno da bi to bilo još bolje izvedeno. Ono što je nesumnjivo da treba više pedagoških asistenata i svih onih drugih mehanizama koji su već definisani da su na raspolaganju, ali su potrebni, kažem opet, resursi da bi se oni desili. Posebno je važna uloga učitelja i učiteljica. Oni su se pokazali kao izuzetni u tom prihvatanju, radu sa decom, a ima jedna poruka i roditelja koji kažu i učiteljima i nastavnicima da su za njih, zapravo roditelji, najveći resurs i najveći stručnjaci, jer oni najbolje poznaju svoju decu. A ima li te saradnje učitelj-roditelj? Koliko su roditelji u današnje vreme uključeni u te školske aktivnosti i prosto to vrijeme koje deca provode u školi? Pa mislim da postoji, da se više govori o toj saradnji i da mi vidimo na terenu. Ali roditelji često nemaju vremena, znamo kako izgleda današnjica, prosto nismo nekad ni u mogućnosti da se toliko bavimo time, ali ideja postoji. Poziv je otvoren roditeljima i mi okupljamo u našoj mreži roditeljske udruženja i nedavno je upravo formirana jedna asocijacija, velika asocijacija nastavnika i roditelja, upravo da se unapredi ta saradnja. Postoji ideja da postoje na nivou gradova i opština posebni saveti roditelja, upravo da se vidi na koji način i kako mogu da sarađuju. A i zajednica zaista mora biti aktivnija. Što se tiče, recimo, dece koje žive u neformalnim naseljima, čije se porodice suočavaju sa siromaštvom koje je nezamislivo, zaista zajednica mora da izađe u susret i u tom smislu, evo, ja bih iskoristila priliku na temu solidarnosti, na temu inkluzije. Jedna od najvećih izazova u našem radu jeste obezbeđivanje školskih udžbenika za decu i mi smo sada pokrenuli jednu akciju prikupljanja udžbenika, te pozivamo i roditelje i decu da nam se pridruže u ovoj akciji, da doniraju udžbenike za decu iz neformalnih naselja. Evo, mi se pridružujemo ovom pozivu, svi koji mogu, neka pomognu na ovaj način. Vam mnogo hvala što ste izdvojili vreme i što ste danas bili naši gosti. Bili su to Saša Stefanović, direktor mreže organizacija za decu Srbije, i Milica Vasilić, koordinatorka programa iz Centra za integraciju mladih, na temu kvalitetnog obrazovanja koje bi bilo dostupno za svako dete u Srbiji.